Đurđe. Evo ljudi, nalazimo se na uspinjači na Vogelu. I oni kao malo nas se prpa, ali bit će dobro kao. Čekaj da snime. Jer tu spravo? Majndi. Uzda mene. O, kad je dobro. Ajme, glupa magla. Evo i nismo još izašli. Dignit će se. Da, pa ste moji. Kaže magla da to šta su sprida. Vi vičite ako je stao. On je pritisak ušima jebog. Ali je. Super, evo izašli smo iz niskog oblačnog sloja. Snijega je 180 cm, ne znam ko je pobjedio, ali za temperature pobjedio Snegoljubac i Kono, VB. -2. Za malo smo šarila. A koliko? Aj, Pa dobro, možete primiti. Niže! Ne pali objektiv. Sorry. Što je dobro. Vidi se neka bara doli. Čovječe, stvarno impresivno. Odem treba biti doći. Šta je ovo, stanica? Ko izlazi? Ima izać. Ima izać. Ala, pada snijeg. A znam da će mi otećao mi prvi padao prema dole. Kako ovo ima više oblačnih slojeva? Ala, sad je dosadno van. Next, reci nešto za Crometeo TV. Biće sniga. Hoće, ali u Dalmaciji, ovdje neće. Kad čeki kaj da pada snigovi? Ma, pada njemu, znaš šta. Pada ima 10 dana. To je usporao. To malo se... Zašto je pauza? Pristajemo. Šta je to, kraj? Eto ga, tadam! Ovo je kraj. Ne, nisam volila. Ovo je nešto ko naša na sjeme. Rahlotne ži. Kada budemo išli prema dole, mi s druge strane. To je panika, naš rade, lako je gori ići, ali kad ideš dole... Ja. A onda je bolje s druge strane strašnije. To strašnije, živanče. Rade, pogledaj doli. Gdje ti nam želino?
Čekaj. Ajde da stvar. Ajde. Čekaj. A bolje ti ja bio prvi put. Ponovo. Zvuka se znamo da preživio. Znači da ga nisi? Ne. Ovako nije. Za dvojice. Prvo moraš reći da ti prvi objavi vijest o pobjedi. Da, sramotno vijest. Kapat u Zagrebu, ali prije toga smo još uvijek ovdje, pa ćeš ti nas u Zagrebu već na granici, da kapat je već nikog. Evo, dobro ste. Dobro. Tako da, ja sam branio ovo nagrado. Aha, ne. Sad vam doju, osvojio. Ljepak. Sveti Jane. To ne mogu podijeliti. Tako zvano hranjenje pataka. A Beus nije Zeus. Bebe, slušaj, poslovice! Susljedica je šljena ptica i vakova je kod mnogo žitka. Ljubav nije munac, kažu sunce, a će kuna. Sve iz nebe i vidimo galoša jebe. A sunce možda jeste misle, ali dobro je ti igrak, pa ti se.